gradskoj vredi jednom htede da živi u istinskoj priči, gde svako na svakog liči i jedan čovek sav od krede. Našao se tako na ulicama, pa je šetao. Pardon, bila je to neka dama. Inače, nikog nije sretao, ni ulični šmrk mu nije smetao. Veoma je oprezan bio kada je tuda prolazio. Pod kišobranom, peo i čio, nimalo se nije ukvasio. Odjednom, nesrećan slučaj ga je snašao. Što je tražio, to je našao. I hitna pomoć je odmah stigla. Skoro ga je iz mrtvih digla. Ali, čim se osjetio bolje, nastavi da šeta dobre volje. S večnošću kad se suočio, da li je slabost osjetio? Ko bi od nas to uočio i ko bi od nas primetio, da li se u svetu čudesnih sila pred samom blizinom zemaljskih vila i prva njegova ljubav rodila? I to je slučaj valjda hteo, da naš junak mišlju i telom, našavši se na zidu belom, i sam nestane jer je beo.